si pokrenuo snu. Užas, užas, 1-2, počinjemo partiju. Nadam se da će biti mnogo bolja nego prošloga puta. Ajde. Idemo. 1-2, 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
Blizu Shreka, ali tako? A, ne. Blizu Ž dvojke. Aha, okej. Da li je to dobro po nas ili ne? To je fantastično po nas. Dobro, pratim te. Prefinjeni seljaci bi čak rekli ekscelentno. Wow. Kakav si sad manevar izveo. Dobro, ja ću onda da se popnem na ovaj deo ispod. Ljuč. Ovo je zvučalo kao da si se razbio. Pa otprilike... Da zapela čizma pa zapeo zub. Da, da, da. Okej, vidim mrtvog lika. Ali on je samo... Mrtvog lika? Da, ali ovaj deo samo... Reljefa, da. Reljefa jer ono kao stoji pored znaka gdje piše da su snajperi u tom delu. E, se ti krećeš? Da, postim čugi. Okej. To je u redu. Ja sam za opciju da krenemo mi polako prema drugoj strani. Okej, sad deluje kao da si ti obe noge polomio. Jeste, tako se čulo. Pucanje cevanice. Da, da, da. Hoćeš da poguramo? Da, idem ulovo. Važi, ja ću udesno. Kakav blanta zvuk je, beee, ti se čuo i ti? A, nisam, nisam. Jesi ovo ti ispred mene? Ne, to nisam ja. Ja sam dalje levo tebe. Okej, tako me je zajebao sad. Zašto sam mislio si... Brambir ti! Kako ga imaš? Mrtve. Dobro. A, tako me je zajebao, djelovalo mi je kao da si ti, zato nisam zapucao. Znači, takav idiot sam sad ispao, šta sam promašio. Lagano, brat. Gledaj mi ovog što je krepo. Dobro, dobro. Ja sam išao dole da vidim da nije... Dejan, jesi to ti? Ja sam, ja sam, nakvatao sam ga. A, okej, brat, je rekao. Otišu u lov na hobite. Da, da, da. Nešto me, nešto me... Si živ? A opekao sam se obure, mislim. Damn. Srce mi... Stižem dole, stižem dole, stižem dole. Ajde. Kaj gledaj šta mi je to, možda je igra poskočila, brate, je bio pogleda. Ne, ne, opekao sam nogu iz vrata. Ovdje imao svašta nešto. Okej, ja lutam ovo ovde. Lije šta sam našao? Aha. A da ovog što si ga navatao pa je pao, brate, u poziciju žabe. Tako je. Okej, policija. Pokažem jednu foru, cool. Nemoj ići direktno, idi udesno. Znam, znam, nego samo gledam da li će silueta da mi se pojavi. Okej, vidiš li šta, ne? Ne, za sad. Deluje mi kao da neko hoda unutra. Unutra? Da, čujem korake. Po drvetu, po limu? Tako nešto, po drvetu. Evo ga drop. Puca po meni, gledaj. Dva lika, dva lika, opoljavam ih. Ne, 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 stoj. Stori. Imam jednog, imam jednog, imam jednog. Ante, gdje si ti? Okolo sam, okolo sam. Ispred zelenog. Ja sam ostao pozadu, zato kažem. S desne strane sam. Vidjet ćeš me, vidim s desne strane kampa. Jesi u Ž1, jesi? Tako je, ja sam s desne strane kampa, bukvalno prema litici sam. Dobro, dobro, vidim te.
Ubio sam jednog, a likovi su. Iza tebe sam, ne brini se. You are gay. Okej. Ti idi ti levo. Okej. Vidim gdje, znam gdje. Možda iznad tebe, brate, isto. Ne. Imam ga. Ubio? Jesam. Ja sam. Da, ovo je lik. Ovo je usek. Svaka čast. Ubio sam i drugog tamo. Ja uopšte nisam, znači, bio svjestan kad si ti krenuo to da radiš. Zato što krenuo je avion i nisam čuo tvoje korake, nisam ništa čuo, znaš. Da. Okej. Samo sam bio, brate, evo su dva lika, ja ih opkoljavam. Ja, i već si bio napred, a ja ostao tamo, brate, gdje smo stajali, znaš. Damn, brate. Okej. Sam glupo hedove, šta si mu radio? E da, koji su level? Šta piše na dog tagovima? Sad ću ti reći... Gdje treba da piše to? Aha, jedan je level 8. Dobro. A drugi je 15. Dobro, znači ubio si djecu u suštini. Pa ja sam 16. Da, ti si 16, da. Ajde, čuti bre. Sram te bila. Prozivaš, poštenog čovjeka. Okej, tamo moram da idem sad zato što sam pri kraju sa ovim elektrolitima. Koliko? Mogu bi i ja. U, damn, brate, ovako djeluje kao da sam otkinuo glavu. Pogledaj mu između nogu. Vidim, brate. Shit. Da, izgleda zaista tako. Da. Ali ja te, znači uopšte kažem ti, nisam skonto da si ti krenuo napred, ništa. Samo, evo su dva lika. Da. Ne, znaš ti kako smo mi prepucavanje imali, znači... moje držanje S, toliko sam ga jako pritisnuo kao da će moj da trči brže unazad. I kako sam trčao unazad, samo sam ono... Suppression fire, brate, rokao i to je to, suppressing fire. Da. E, slušaj sad ovako, znači imamo 27 minuta. Dobro. Na ovu stranu je selo, imamo bridge VX, ali nemamo pare. Dobro. Ništa, hoćemo iznad sela da dođemo, da probamo da poskidamo skevove i te. Čisto da... Da jurnemo na outskirts kroz pilanu. Okej, može. Less than half, čekaj samo da se ja... Da repetiram. Da zamenim okvir. Repetiranje je kada... Da zamenim okvir, izvini. To ti pričam, to je dobra stvar, kad imamo jedno stručno lice ovdje i jedno, da kažem, amaterski stručno, ali koje zna širi kontekst. Poznava. Bukvalno ovo ti je ono kao expert's reaction on shit talk. Jes sad. Jel si znao da ovdje može da se ide u crkvu? Ne. Jel to imperatorova crkva ili? Pa, da, kad se obnovi bit će. Dobro. Idemo da zajedno. Evo da obično ima nešto. Evo ga, peč, značka. Eti. Ne vidim. Ovo je bolje? Ne vidim. Imam sok ovdje, ali nemam... E, to. Sok si mi dao. Da, dobro je za zdravlje. Dobro je za vid. Nismo se tako dogovorili. E, sad da popijem svoj. I da uzmem tvoj. Radi što ćeš. I da te mrzim. Za ovo će te imperator kazniti. Šta, što delim sok? Ne što deliš sok, nego što ne deliš bedževe. Okej, mene imperator ne pušta da izađem iz crkve. Dobro je da čuče. Evo da legnem. Okej. Prove da iskočiš.
Čekaj, sad ću zaletim. Blizu ti mi srka. Evo ga, uspio sam. Ajmo, ajmo. Kojali će sad animacija se upali da se popremo gore. Nijedna. Samo zapinjanje kao konj. Okej. Ništa, ajde prebacimo na nešto. To može u ovakvoj situaciji da pomogne. Red sandvič ide na čelo, za njim D'Artagnan vojvoda. Ujebem li ti! Jesto ti? Da. Damn, brat. A za njim D'Artagnan vojvoda, za njim D'Artagnan vojvoda. Ide, ubiju se ka, ahahaha. Ajmo, ajmo. Pam, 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 pam. Užas. Sada je Lazar Ristovski u glazbu. Da, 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 da. Lazar from Ristovski. Užas. Da, da. On ti je laž filmaž. Tu nam je neko, da? Da, čuo sam. A mi je čudan voice bio. Da, da, da. To je zbog slušalica. Bio je skep, definitivno. Dobro. Tamo, selo kao nježno je to. Hoćemo na stijenu. Ajmo, ajmo, ajmo. Evo ga, zemljak. Okej, puca s lijeve strane. Gledaj, kreće se, kreće se, ne vidim ga dalje. Iz sela je pucao, ali samo ne znamo dakle. Da, da, možda je na čošku, na polju. Dalje ništa. Da, da. Ovo je iza nas. Ovo je desno, iza nas, znači... Ali hvati stand, hvati stand. Hoću, hoću samo da... A few moments later. Znači ovo je definitivno levo od nas. Na našoj strani ovdje, s naše strane stand. Tako je, tako je, tako je, tako je. Znači on je levo odakle smo mi došli, negdje u šumi tamo. Tako je, da. Nego ja da vidimo odakle je nas zemljak pucao. I ovo mi djeluje kao da je... Blizu, da. Vidim. O! Idem udesno. A... Još jedan, još jedan, još jedan. Okej. Vidim ga, vidim ga, vidim ga. Lako noć. Ajde za mnom. O, damn. Sam bio potrošio. Znaš gdje je sad? Ja idem vamo desno da bi levo pokrivao. Ajde, ajde, ajde. Okej, jedino što me plaši, ako je onaj lik desno, možda će gađati vamo. Sve ako idemo dobrom rutom. Okej, prelazim. Ajde. Okej, prelazim i ja. Ovo je levo, gore na brdu. Mislim da znam gdje je to, taj koji puca. Ovo je možda scav snajper na stenčugi. Pa koji kalibar ima, brate, kad se čuje ovako kao da puca sa bazukom? Može biti gornostaj, može biti, brate, dobro, SVD nije, ali možda je Mosinka. Da, da. Čekaj! Nastavi, nastavi.
Učinili su mi se još jedni koraci među nama. A kurac bi, brate, u pravom životu sišao iz ovo. A sebi na dupe sravljao bi se. O, to da. Tako što radi. Stoj. Jel ga vidiš? Brate, drvo odavde izgleda kao skev snajper, znači ne možeš da veriš. Izgleda kao rašinine noge odavde. Da, da, ovo vidi stvarno čoveč. A, jesi vidio? Damn. Ok, prelazim. Ajde. Če provjeriš tek? To je vamo desno kod ovog. Ajde idem. Da, da, kod dalekovoda, da. Da vidimo šta kaže. Okej, nije loše zapravo. I to je to. Može. Aj lagan. U kom pravcu idemo sad? Ka outskrcu, samo malo drugačijim putem. Ajde. Idemo direktnije. Da, u jednom momentu će mi samo trebati sekunda da orsi sredim, da napunim... Uradi to sad. Cijel klip, ajde. Radite sad. Može. Evo. Sad. Ovdje s leve strane može da nas vrebo snajper. Enoga, vidim ga, stani. Jel gore? Više nije. Dobro. To je ono što je pucalo. U kom pravcu idemo? Vam. Da vidim da li ima napadnika. Evo je pilana. Mi idemo prema outskirts okon tam. Tako je. Dobro. Ništa, ništa. Ovo ćemo se spuštati prema onim velikim stenama ili ćemo da idemo direktno na prvo ovaj rampu pa onda da idemo na outskirts. Za koju si opciju? Za ovo drugo što si rekao. Okej. Znači direktno na rampu. Tako je, tu za kudi si krenuo. Dobro. Okej, ovo nisam očekivao. Umagli je, brate. Jesi ga pogodio? Odmah iza kola. Jesi ga pogodio makar? Ne, nisam ni opalio. Pucam u šoferku. Vidim ga. Gotov. Bravo. Stigo je samo da se nasmiješi. E sad ja ne znam da li je ovo lik, a nije. Polomljeno drvo. To je prelomljeno. Prilom. Da. Šta nam je činiti? Hoćemo da se... Ulevo, brate. Dobro.
Pokrije, pritrčavam. Krećem ja. Ajde, pokrijam. No čo, pacanči? Desno. Ну-ка, блядь, все сюда ко мне. Так. Бомба. Ajde. Trčim ka tebi. Ajde, tu sam. Deluje mi kao da... Deluje mi kao da krči. Kao da... Kao da je crko, brate, jesi. Da, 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 kao da umire, da, da, da. Da ga nije raznelo, jel? Moguće. Znaš šta, nije nam pametno da obilazimo tu, da. Ok. Ajmo mi da se vratimo... Na put. Vidjet ću kasnije da li sam ga digao vazduh ili ne. Da, da, da. U šta je ovo jebote? A da, to nikad nisi vidio. Imaš jaknu ovdje. Tam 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 tam. E, toolset. Tam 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 tam. Tam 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 pam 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 pam. O, ocilo. U, dvem. Moje, moje, vidio sam ga prvi. O, ocilo. Čekaj, brate, ovo nije dobro. Uzmi ga, jesi uzao? Uzao, uzmi šibice. O, okej. Stani onda da ovdje postavimo offering. Za du... Ne, pogrešan offering. Sad ću postavim bombu, brate, za... Čekaj, brate, tu je neko. Zajebaš. A slušaj kako hoda. Čujem. Bukvalno... Jel umro je? Ubio sam ga, ubio sam ga, ubio sam ga. Damn. Koliko je meta kupio, znači... Ovo je bila takva zajebancija. Ok, čujem, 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 čujem nešto opet u blizini. Reload. Neka šako polako. Imao je ibuprofen. Da dajem. Ali 4 od 15, tako da ne isplati mi se da bacam ništa. Ništa, to je to, ajmo. Taj se došao šumo se drogira, brate. Pa čekaj, izvini, a... Da? A čemu drugo služi šuma? Levo, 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 levo. Levo ili iza? Pa levo je meni bilo tvoje iza, tako da... Okej. Jel' ništa? Ništa, ajmo polako se povlačimo. 3 minuta. Ovdje može biti sad vruće, iako neki to tako vole. Da, da, da. Izgleda čisto. U, čekaj, sok od grejpfruta. To nikako ne smiješ da propustiš. Vodka, vodka! Davaj, davaj! Davaj, mači! Scope, silencer. Još jedan silencer. Odlično. Možemo bežati. Ajmo, ajmo pizdama tim. Samo još jedno preko polja da pro... U, čem se kojem. Jebi preko polja ili ulevo malo? Ne, samo gledam da vidim prema shelteru tamo. Ali, ali baš jasno, ne vidi se ništa. Ajmo polako. Kada je red sandvič išao kući, kući. Kada je red sandvič išao kući, kući, či, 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 či. Užas. Ajmo, ajmo, ajmo. Ajde, ajde. Okej, počinje ekstrakt. Pobjeda! I još jedna partija 3500 experience-a. Tako da hvala vam svima što ste prisustvovali, to jest gledali ovaj video. Možete da se pretplatite, a možete da lajkujete. Tako da... Do sljedećeg videa, uživajte! Good morning, Glenn!